Ovo što ste rekli, nekih 100 metara, to je tamo? To je tamo, tako je, to je na tamo. Tamo je bilo. Jer to bilo nekih imovinskih odnosa, otkupa? Ovde ne, zato što je stara trasa puta. Da, da. Nema odstupanja od... Znači, ovo je sve stara, a tamo se stavljaju ovi betonski. Tako je. Znači, ovo se skida, kao što je tamo skidno, eno, tamo više nema, tačno dovde su skidili. I sad ima procedura, sad dolaze ovi bager, ona dizalica, uklanja pragove, šta već nije pokupljeno, pa posle toga... Dobar dan! Srećan rad! Hvala, hvala. To je tih 100 metara koje ste rekli odavde. 140 i malo više od 150 metara. Znači odavde? Tako je, odavde. To je prostor gde je skinuta ta stara.